Mi moramo da priznamo Kosovo da bi Srbi mogli da učestvuju na izboru. Tačka. Dakle, ništa više i ništa manje. I znaju to svi ljudi u Evropi. Dobro je da će da reaguju, ali od te reakcije, naravno, mi nećemo mnogo toga da imamo, a opet im hvala. Dakle, neće biti izbora u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji, zato što Albin Kurti ne žele da dozvole Srbima ono pravo koje je prirodno, što je normalno da mogu da ostvaraju, a Zapad će nam uvek reći da nema dovoljno mogućnosti da izvrše pritisak na Albina Kurtija i izdaće jedno saopštenje ili još jednu izjavu, a već je bila izjava Petra Stana, tako da to je to.